Kolega Marko Dolaš. Marko. Dobro jutro Koršitice, dobro jutro Milomire. Evo, mi se nalazimo upravo, evo samo malo, upravo se nalazimo u Drini. I kreće ta čuvena fregatica, će još malo da zaplovi Drinom. Sa nama je naš oficir, bivši oficir, jel tako, i kapetan bojnog broda Rudnik. Izuzetna mi je čast da na ovako originalan način najavimo manifestaciju Drinska regata, koja po 18. put plovi na ruti Rogačica Ljubovija. I ova reka, koja nije više samo za nas koji smo iz Azbukovice i zapadne Srbije, ona je svetska reka, reka sastavnica, i kao što vidite, ova lepota njena upravo privlači ljude iz Bugarske, Mađarske, Hrvatske, cele Evrope. Dolaze nam prvaci sveta u raftingu, straža, dolaze nam gusari iz Lađevaca, i želimo da pokažemo da to što je vekovima tekla jalovo, sada je koristimo u turističke svrhe, i tamo gde razvijamo turizam i reka Drina gde spaja nezvetska oružje. Odlično, da se otisnemo. Šta, predsedniče, on je faktički rekao sve što... Pa, kapetan je rekao sve. Ove godine najavili su na turisti iz Kanade, Amerike, Meksika, Južne Afrike, iz pola Srbije i pola Evrope, a i tu su nam iz Bratske opštine Straža iz Slovenije, Buzet iz Hrvatske, Srbac, Novi Bečej, Zrenjanin, i dolaze nam iz ljudi sa Kosova, iz Lubinog potoka, iz Večana. Znači, faktički cela Evropa, ceo svijet je na vodi. Odlično. Ono što smo želili da kažemo, ko se okupao u Drini, taj je, koga je Drina izvajala, taj je izvajan za ceo život. Imunitet je na pravom mestu, sve je na pravom mestu, sve je čvrsto, tvrdo i onako kako treba da bude. Zato smo se otisnuli, ako može, jedan kadar na ovu divnu reku, i naravno na ove lepe dame i muziku. Drino, izvora ti tvoga, nemoj biti međa roda moga. Živeli! Lepo, ali ima puno ljudi, divno, ima i lepi devojčica. E, to da te pitam, ima li nekih simpatija? Ima. Šta ti radiš, jel obališ u Drinu? Gurneš ih da se kupa? Ne. Ne, nisi fin, poljubiš. Šta uradiš, jel pokloniš neki cvet? Ako ne cvet, onda pažnju. Jel pokloniš? Da. E, to je pravi drinski vuk. To bi bilo to za ovo fenomenalno uključenje. Uživajte, deda, samo da popijemo malo vode iz Drine, može li? Evo jedan kadar na dedu kako pije. Molim lepo, pijemo vodu iz Drine. Kad si meni... Moramo vam priznati, kolega, da vam malo zavidimo, ali uživajte i za nas.